Povodom otvaranja nove sezone pozorišta Kostola Njedeže i u sklopu obeležavanja 17 godina rada, najavljena je nova predstava pod imenom Dogs and Drugs, koja će premijerno biti odigrana 9. novembra. Projekat se sastoji od tri povezane, aktuelne i kontraverzne teme, droge, nasilja i seksualne diskriminacije. U pripremi predstave učestvovala su tri reditelja, Jelena Bogavac iz Beograda, Zoltan Puškaš iz Novog Sada i Ferenc Peter iz Subotice, sa kojima je ostvarena izvanredna saradnja i komunikacija. Sve je to objedinio reditelj Andraš Urban, koji je ujedno zadužen i za scenografiju. Kako mi završavamo taj proces, više ne govorimo odvojeno o tri različitoj temi. Mi se bavimo prikazivanjem i stvaranjem onog sveta što je savremeni svet sa onim problemima koje sam nabrajao, koji su deo tog sveta. Znači, predstava nije jedna naučno sociološko predavanje o tim problemima, ali svakako ti problemi su u tkivu svakog momenta ove predstave. Ja sam prethodno malo iz šale rekao da ja mislim da je ovo pravo porodično pozorište, znači svakako je zanimljivo za roditelje da dođu i za decu, ali pod decom sad razumem onaj drugi kasni period puberteta. Znači, ja mislim da je ova predstava vrlo zanimljiva da gledaju i srednjoškolci i oni ljudi koji već su roditelji. U predstavi glume Marta Bereš, Kinga Mezeji, Arpad Mesaroš, Gabor Mesaroš, Imre Elek Mikeš i Zoltan Pletl. Dramaturg je Kornelija Goli, a muziku za predstavu je radio Atila Antal. Meni je bilo jako interesantno raditi na ovoj predstavi i nadam se će biti i dalje ovo preostalo vreme. I nadam se da će publiki barem toliko, ako ne i više, biti interesantno sve to da gleda. Ja mislim da je predstava jako dinamična. Naravno, prati estetiku našeg pozorišta kojom se mi negde bavimo, ali ipak je potpuno drugačije od dosadašnjih naših predstava u nekom smislu. Teme su jako interesantne, jako provokativne i nadam se će svima biti doživljaj ovo pogledati. Ovo što ćete videti 9. novembra, to će biti jedan jako gust materijal, jer svaka tema bi mogla da ispuni jedno celo večerašnju predstavu. I naravno pozivamo svakog od srednjoškolaca pa do penzionera da vidu, jer imaće šta da se vidi. Za mene je najviše bio interesantan taj sociološki pristup, da je u stvari za mene ovo bilo kao na neki način da se bavim dokumentarizmom, da u stvari tu su ove teme koje su teme na periferiji našeg društva i da ja imam neki pristup poštovanja prema ovim temama ili prema ovim ljudima koji su na neki način deo toga. I mislim da je sledeći korak kad imam to poštovanje, to je da prihvatim te teme ili da prihvatim te ljude koji su deo toga, jer i ja i vi možete biti bilo kog trenutka u svom životu na neki način deo toga. To ne znači da prihvatam u tom smislu da volim to ili da podržavam, nego jednostavno samo shvatanje i prihvatanje po sebi mislim da je nužno. A to isključuje strahopoštovanje. Mislim da je to sledeći korak kad prihvatim ove ljude i prihvatim ove teme, da više ne postoji to strahopoštovanje, da ne možemo da se nasmejemo nekim stvarima, da ne možemo da držimo neko krivo ogledalo i da posle toga nekako na taj način svarimo sve te teme, da posle to kad dođe gledaocima, njima da bude to prihvatljivo, oni to da mogu na neki način da gledaju i da odnesu sobom kući, a da im ne bude nesvarljivo. Ja mislim da smo mi bili važan deo toga, glumačka ekipa, da upravo zbog našeg svarenja ovog dva meseca polako već, da na neki način da će publika moći to da ponese sa sobom kući i neće imati osjećaj da je progutao kamen i da ima kamen u želucu, nego da će možda doći do nekih istina.